Pre skoro godinu dana stara škola u Leskoviku izgledala je ovako. Krov je prokišnjavao, zidovi popucali. Sada se na tom istom mestu iz temelja gradi potpuno nova zgrada. Mnogo znači samim tim što deca neće morati da putuju autobusom, ne samo da je rizično, leti je to i izvodljivo, ali zimi nije izvodljivo iz razloga zato što je kod nas uvek hladno, veliki su snegovi, klizavo je, autobus može da se zaglavi, to ni malo nije bezbedno za njih. Deca za to vreme nastavu pohađaju u prostorijama nekadašnjeg doma kulture u tom selu. To smo renovirali uz pomoć opštine Crveni krst. I sada tu trenutno decu idu od prvog do četvrtog i predškolci u manjoj odeljenju. Mi smo to zaista sve sredili, plafon, zidove, postavili smo laminat, sve smo to završili da bi oni mogli tu da ne bi išli u ruini. Planiramo da ovu prostoriju koju smo sredili, ako neko bude želeo, da nam otvori prodavnicu, da se selo će se time i proširiti. Obećano je da se nova škola napravi, sami vidite ovde, da ja se nadam čak i da do kraja školske godine, možda ove godine, da ova škola bude gotova i iduće godine očekujemo preko 20 đaka u ovoj školi. Jako je lepo kad vidite pre svega zadovoljne roditelje, kojima će deca već da pođu u školu naredne godine i što je najbitnije imaće novu zgradu škole. Za to smo dogovarali. Pre nekoliko meseci radovi su počeli i verovatno će biti završeni do kraja ove godine, što znači da će dečica ne samo imati mogućnost da imaju pre svega nove prostorije, već da ovo selo polako ali sigurno oživljava. Razgovor gradonačelnice sa meštanima prilika je i da se reše ostali problemi u selu, poput struje i vodosnabdevanja. Bio sam platio nov priključak. Iz bajne baštom su došli u igru. Znači, postavili su mi strujomer greškom gde su trebali da stave monofazni, oni su stavili trofazni strujomer. Ja to nisam obraćao pažnju. Kad je bila došla gradonačelnica ovde, ja sam se njoj obratio. Odmah sutradan su došli i zamenili su mi, znači stavili su odmah monofazan strujomer. Naravno, jedan od razloga zašto se mnogi iseljavaju iz ovog naselja jeste vodosnabdevanje i upravo razgovaramo o tome na koji način meštanima Leskovika možemo da pomognemo. Ono što je najvažnije, dakle, izvorišta nisu sva presušila, izvorišta ima i mi ćemo narednih nedelja razgovarati na koji način pre svega da ove ljude uvedemo u jedan sistem, sistem objedinjene naplate, da imaju mogućnost da potroše vodu, da je plate. U Leskoviku živi više od 20 dece. Školu pohađa 7 dece od prvog do četvrtog razreda i 5 predškolaca.